Dobar dan, ja sam Sofija Spahić, a vi gledate prvu epizodu emisije MG Porodica. Nalazimo se ispred doma Jelica Milovanović u Krunskoj ulici u Beogradu. Ovde su smešteni mnogi učenici matematičke gimnazije. Danas je tu sa mnom Luka Menger, učenik 4. razreda matematičke gimnazije. Luka Menger je rođen 14. maja 2006. godine u Alibunaru. Tamo je odrastao do svoje 14. godine. Išao je u osnovnu školu Bratstvo i jedinstvo, gde je bio iz ja generacije. Luka, od kada boraviš u domu učenika? Od 2020. godine. Da li se sećaš svojih osjećanja i razmišljanja kada si odlučio da upišeš matematičku gimnaziju i kada si saznao da ćeš se odvojiti od roditelja? Da li si se možda malo plašio? Pa nisam se plašio jer nikad nisam imao problem da se odvojim od roditelja, ali je postojala neka nervoza i neka trema od toga da ću živjeti sam. S obzirom na tvoje rumunsko poreklo, da li si prvo progovorio srpski ili rumunski? Prvo sam progovorio na rumunskom, ali sam podjednako učio i srpski i rumunski. Evo nas u Lukinoj sobi. Kako izgleda život jednog domca? Pa, u domu je, mogu reći, uvek zabavno i zanimljivo, jer uvek imaš neko društvo i uvek imaš i neko da ti pomogne oko škole. Doduše, postoji i mane poput hrane. Mislim, svi domci će složiti da je hrana vrlo loša. I, na primjer, to što ne možeš da izađeš kad hoćeš bez da se javlja, bez da ti roditelji dozvole. Sa koliko cimera deliš sobu i kako ti ide slaganja sa njima? Pa, od ove godine sobu delim sa dva cimera, a do prošle godine sam delio sa tri. Cimer i ja smo zajedno u sobi od prve godine i slažemo se odlično. Koliko često ideš u Alibunar? Pa, jednom nedeljno otprilike idem uvek. Kako su pravila u domu kada počne raspust? Pa, kad je raspust, svi učenici iz doma treba da isele sve svoje stvari i sobe treba da ostanu prazne jer najčešće dolaze neki gosti. Da li možda imaš neki predlog ili ideju kako bi se olakšao život u domu? Pa, sigurno bi bilo lakše kad bi, na primjer, matematička gimnazija imala svoj dom za učenike i kad bismo tu mogli da držimo svoje stvari tokom raspusta. Koji savjet bi dao budućim učenicima? Pa, da se ne plaše da upišu dom, zato što dom nije ništa strašno i uvek će im biti zabavno i steći će nova prijateljstva i nove cimere. Šta bi rekao Luki? Pa, Luka je šarmantan momak. Ne voli baš da deli hranu koju donese od kuće, tako da tu bi mogao mnogo bolje. Ali ovako, u proseku je solidan. Matematička gimnazija svake godine organizuje MG Kup, međunarodno takmičenje iz matematike, fizike, informatike i šaha. Ove godine MG Kup se održao u junu i okupio je stotinjak učenika iz Evrope. Organizacija ovakvog takmičenja je veoma zahtevna, a veliku ulogu imaju volonteri. Luka se uvek odazove da pomogne školi u brojnim van nastavnim aktivnostima. Tako je letos pomagao oko MG Kupa i svaki dan putovao iz Alibunara. Šta voliš da radiš u slobodno vreme? Volim da idem na treninge i da provodim vreme sa svojim prijateljima i sa cimerima. Treniraš folklor već 10 godina, čula sam i da si talentovan u plesu, a čini mi se da valcer nisi znao pre dana škole. Istina je da valcer nisam znao da igram pre dana škole, ali sam uspeo nekako za nekoliko dana najosnovnije korake da naučim. Luka se bavi karateom od svoje 6. godine. Trenirao je u raznim klubovima. Od skora je u karate klubu Nippon, a većinu je proveo u karate klubu Budućnost Alibunar. Sa koliko godina si počeo da se takmičiš? Pa počeo sam vrlo brzo da se takmičim sa jedno 6-7 godina. Da li imaš svog uzora u karateu? Naravno, to je karatista iz Alibunara, Slobodan Bitević, koji je osvojio zlato na svetskom prvenstvu. Da li možda postoji neka medalja koja ti posebno znači? Pa, medalja koja mi posebno znači je moja prva medalja koju sam ikad osvojio, to je upravo ova, koja je osvojena 2013. godine. Kako izgleda tvoj dan? Odličan si učenik, treniraš karate, uključen si u mnoge van nastavne aktivnosti, deo si ekipe MGTV-a. Kako se organizuješ? Bilo bi dobro da daš savet učenicima koji ne umeju dobro da se organizuju. Pa, moj dan počinje kao i svaki drugi dan bilo kog učenika matematičke gimnazije. Probudim se ujutru, dođem u školu, a kad se vratimo iz škole, znači to bude oko 3 popodne, obično legnem i odspam jer ne mogu da funkcionišem bez malo sna. Nakon te dremke probudim se, sedem i učim neko vreme, ako imam nešto da se uči. I posle toga obavezno odem na trening, jer bez treninga ne bih isto mogao da funkcionišem.
I nakon treninga se vratim u dom ili kod kuće i sedem i učim ako opet ima još nešto. A obično vikendom, kad sam kod kuće u Alibunaru, imam običaj da učim do 4 ujutru gledajući filmove. Da li si se već odlučio za fakultet koji ćeš upisati? Da, odlučio sam. To će biti elektrotehnički fakultet, sistemski inženjering. Lepo. A sada jedno malo ličnije pitanje. Da li možeš da nam kažeš koliko se često dešava da kasniš na časove s tim da ti je dom udaljen svega 10 minuta peške? Pa, za kašnjenje za časove, u zavisnosti od profesora koji, s kim imam čas tad, mogu da kasnim 5-10 minuta, mogu da dođem 5-10 minuta ranije. To sve zavisi od toga koji profesor ima čas sa mnom tad. Hvala. To bi bilo sve za ovu emisiju. Zapratite naš YouTube kanal i društvene mreže. A sada nam Luka igra Užičko kolo, ali zbog autorskih prava ne smemo da pustimo muziku, pa je vi zamislite.